Dragi prijatelji, znani i neznani, molim vas, nemojte da čekate i da živite u zabludi da će vam neki eventualni dobitak promeniti situaciju i da ćete se možda izvući iz nekog problema u kome se trenutno nalazite. Dobici jesu sastavni deo kockanja. Dobici jesu možda i najopasniji u svemu tome, jer posle dobitaka idu veliki gubici i idu veliki problemi. To što čekate da vam kuglica na ruletu uđe u željeni broj i da na taj način vi sad rešite neki problem ili da vam aparat da seriju dobitnih kombinacija, jackpot neki, ili da neke timove izlačite da ne ispadnu iz lige pa igrate na njih jer oni imaju tradiciju, ne mogu da ispadnu iz lige. Sve je to vama poznato. Neki gurate u ligu šampiona, oni nikako da odu. Nemojte to da radite, gubite dane. Danas je nedelja, ali sasvim sve jedno da li utorak, sreda, petak, subota. Budite se sa mislima, analizom kako da dobijem i kako da se izvučem iz ovog problema. I tako je bilo možda pre godinu dana, pre dve, pre tri. Tako će biti i za godinu, i za dve, i za pet. Ništa se neće promeniti, jer ništa ne može da se promeni dok se vi ne budete promenili i dok vi ne budete dobili informacije koje su vam potrebne. Ovako živite u laži, lažete prvenstveno sebe i jako dobro znate da to ne može tako da funkcioniše, da to nije dobro i da morate da se promenite. Lažete okolinu, lažete devojku, suprugu, roditelje, znači živite jedan paralelni život. Nemojte to da radite, nemojte da urušavate već postojeću sreću, onu koju imate. Dostojevski, koji je bio veliki kockar, jednom prilikom dok je putovao u Nemačku da igra rulet, prijatelj mu je u vozu rekao: vidi, čovjek u životu ima izvesnu količinu sreće. I ako tu sreću budete trošili tako da dobijete na kocki, sutra je nećete imati u životu, u saobraćaju, na operacionom stolu, neće imati vaši najbliži, jer automatski na taj način i vi je nećete imati. Nemojte da se igrate sa srećom i nemojte, verovali vi u Boga ili ne, ali nemojte da ga ljutite. Mnogo puta vam je pomogao da se izvučete iz svega toga, pomoglo vam i splet nekih drugih situacija. Okrenite se sebi, menjajte sebe i konačni ishod će biti drugačiji. Živjet ćete prvenstveno u miru i živjet ćete sa jednom srećom bez razloga. Znači, sreća za koju vam neće trebati Bog zna koliko para ili materijalnih stvari ili šta god da bi vi zaista bili ispunjeni. Znači, kocka, stop, život, zeleno svetlo, napred. Rešite to sami, donesite odluku, vidimo se. Veliki pozdrav.